Ok, idemo dalje. Tu sam sebi zapisao da malo pričam o svom detinjstvu i pubertetu, zaljubljivanju i tako dalje, ali konkretno, zašto? Neću pretjerano o tome, svako ima svoje detinjstvo i svako ima nešto čega se najviše seća ili manje seća, ali odabrao sam da malo o tome pričam jer se radi o jednoj inspiraciji za jednu kompoziciju koja je naknadno i vratila me u neke godine kad sam imao 14-15 godina. Zaljubio sam se u jednu glumicu. Glumicu sa filma, naravno. Film se zvao Marijana moje mladosti. I to je bio, u celom svetu, kažu bar tako, ja to nisam znao, da je bio veliki uspeh kod tinejdžera u celom svetu, Marijana moje mladosti. Mislim, ne bih volio da vam kažem koje to godine bilo, jer je jako davno bilo, pa ćete znati koliko imam godina, ali zbog priče moram da ipak da kažem, taj film smo ja i brate gledali i ja sam se zaljubio tu devojku 1955. Aplauz, molim vas. Ja ne mogu sjetiti kako se ona tačno... Aha, evo ovde piše, Marijana Holt se zvala. I želeo sam da vidite jedan insert iz tog filma, da vidite u šta sam se ja zaljubio. Ja ću ju pratiti ne sa kornim grupom, nego na klaviru. Etida, izvoli Nikola.
vraćaju me danima, dok sam bio dete i divio se beskrajno čudesnim zvucima njene mlade duše. Devojka je svirala najlepše ti danima u dana, sobi za klavira, u zanosu te muzike proleće prođe. Dok sam tajno voleo i zamišljao je kako boljem sama ide, lice joj bledo, a tanak joj snu utravije na mom glanca spala. Dobra vremena, dok sam tajno voleo, dok sam svaku reč iz njenih usta žedno pio. Noći u radu, a dani u snu, u sobi s klavirom se sad bez te. Inspiracija bila, je li bolja inspiracija ili devojka? Šta vam se čini?